Danas ću vam pokazati jednu izuzetno lepu partiju odbivenog danskog gambita između Aleksandra Ljehina i Freemana, održanu u Njujorku 1924. godine. I kao što znate, da danski gambit se igra pešakom e4 i e5, na što beli igra d4. Crni prihvata, jede d4, c3. U ovom slučaju crni ne prihvata, igra pešaka d5, to se zove odbijeni danski gambit. E jede d5, dama jede d5, c jede d4, skakač f6, skakač c3, napad na damu. Crni Freeman igra lovcem b4, vezuje skakača zato što je iza njega kralj, tako da ne može da jede damu. Beli igra skakača f3, brani svog pešaka. Skakač c6, kontranapad na pešaka. Lovac e2, priprema za rokadu. Rokada crnog. Rokada belog. Lovac jede c3. B jede c3. B6, otvaranja mesta lovcu koji će da dođe na polje B7. C4, pokušaj napada na damu. Dama se vraća na D8. D5, ovog puta napad na skakača. Skakač E7. Skakač D4. Lovac B7. Lovac B2, priprema se napad na toj dijagonali. C6, pokušaj da se otvori polje na D5. Lovac F3 brani. C1 D5, top E1, top E8 štiti. Dama D2, top B8 štiti svog lovca u slučaju kasnije zamene. Dama G5, skakač G6, skakač F5, napad na polje G7, ali ovog puta sve je to blindirano, nema nikakvog prikaza. Prilaz, da kažem. Crni jede e1 da je šah. Top jede e1. D jede c4. Došlo je do izmena između obe strane. Lovac jede b7. Top jede b7. I lovac jede f6. Šta mislite, da li je bolje dama jede f6 ili g jede f6? U partiji je igrano dama jede f6. Ajde da se vratimo da vidimo šta bi bilo da g jede f6. Možda bi bilo sledeće, dama a6, pretnja matom na g7, tako da dama dolazi na f8, reklo bi se sve u redu, štiti. Ali ne, tu imamo i topa, top e8, kontranapad na damu, tako da u svakom slučaju dama je prinuđena da jede, dama jede i dama g7 mat. Kao što smo rekli, u partiji je igrano dama jede f6, vraćamo se nazad. Dama jede f6. Top e8 šah. Ovog puta crni štiti skakačem, skakač f8. Reklo bi se da je sve u redu. Beli Aljehin igra skakača a6, daje šah. Crni ne može da jede pešakom zato što je indirektan napad od dame. Zato koristi priliku da jede damom, računajući u svakom slučaju ako dama jede a6, pešak jede damu
I to je to. Međutim, Aljehin igra sasvim nešto drugo, a to je potez, šta mislite, koji? Da, to je potez top jede f8, izvlači kralja, kralj jede f8 i jednostavno dama d8 daje mat. Jako inteligentan potez, jako lep. Hvala vam, doviđenja.